25 skulptura grad treba da, odnosno treba da se prebaci u parkovskim površinama grada i 10 mozaika. To ćemo najverovatnije sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika kulture i u saradnji sa Fakultetom likovnih umetnosti moramo da nađemo dobre konzervatore, ekipu koja će to uraditi, jer to je u pitanju kontrapostupak, naravno sve je izvodljivo, ali to je jako skup proces i tu ćemo morati ekipno da radimo. Ja se nadam da će možda, s obzirom da to skupo košta, da će makar 2 mozaika godišnje, taj proces će trajati, ali je bitno da to ipak ostane gradu i da na taj način zaštitimo ovu veliku umetničku zbirku.